Milena, Čekić. Čekić. Test, 1-2, test, 1-2. Ja jedem i kosti. Kosti, ostavite meni. Šta je bilo? Jao, opet kosti. Vanessa. Tu sam. Kosti su bile savršene. Dobro. Ali... Piše vam tabla, ne pitaj. Kako se šestorka So provela na večeri kod četvrte domaćice Biber tima, pogledajte na večeri kod Vanese Šokčić. Dosta, bre, dosta, Milane. Ponedeljkom u 22 na prvom.